Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video! Kao što vidite, danas je tu sa mnom moj papiga! Ok, ne vidi se od ogledala. Wow. Ok, to je moj papiga! Prestani Goran krešati. Problem je što će on krešati bukvalno kroz cijeli video. Ja ništa neću moći da snimim. Ali nema veze, valjda me čujete! Ok, ljudi, prva stvar o mojoj papigi je da se zove Papi. Kontate, papiga, papi. Da, moj papiga je nemirna, vidite. Da, to je druga stvar, moja papiga je nemirna, jako nemirna. Druga stvar, ja ne znam tačno koliko on ima godina, ali ja mislim da njemu, znam samo da je kod mene oko godinu, dvije. Otkud mi on? To je četvrto pitanje. Dala mi ga je prijateljica. Nije me niko pitao, ali samo ja govorim o svom papagaju sama. Ono što sam izbacila da pišete pitanja za papagaja ne morate pisati, zato što evo snimila sam. Da, meni je dala prijateljica iz škole. Peto. Kako sam ga dobila? Dobila sam ga tako što je ona htjela da ga dadne meni, zato što, valjda kreši, šalim se. Zato što, pa daj, Belan, malo zašuti malo. Valjda zato što je ona ima dva papagaja, ima još jednog papagaja. I on je udarao sve ovog malog papagaja i bilo je žao, pa je htjela nekom iz razloga ga pokloni. Da. Da li on voli da se igra sa svojim igračima? To je šesto. Pa da, voli. Nekad stane na ovo gore, vidite, ovo što se vrti, ovo smeđe. Nekad stane na to, nekad se gleda u ogledalo, gura ogledalo, igra se. Kakvu on hranu jede? Sedmu. Vidite. Težak si malo. Vidite. Koliko je težak? Nemam pojma, možda jedno 100 kilograma. Šalim se, ali je stvarno težak, ali dobro s kavezom težak i sa ovim stvaricama. Kako mu izgleda vodilica? To je usno, vidite. Kako mu izgleda vodilica. Koje je on boje? Ako dobro ne vidite, on je zapravo zeleno-žut. I pomalo plavi neđe ima. Da. I konačno zadnje pitanje. Koje moj kavez boje? Vidite i sami bijele šipke. To je, pa da, bijele šipke. Gore mu je nekako krov crven. I dovela podloga crvena. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidao. Ako jeste, obavezno ga lajkujte i subscribe-ite se na moj i papigin kanal. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Ajde, više. Stvari samo na moj kanal. Moj papiga ne snima sa mnom. Zato što vidite problem. Ja bi rado snimala sa svojim papigašom, ali on toliko krešti. Izvini papi, ali moraš nazad. Jao, jes mi ga žao. Mora da bude ovdje na balkonu. Vidite? Gdje je ledeno. Žao mi je papigaš, ali moram.